Pa pre nekoliko dana sam počela se da pisam sa jednim momkom na fejsu. Kada sam ga zamolila da prestane, on je nastavio još gore. Toliko sam iskusna da bih i tebe mogla svačemu da naučim. Ajde, ajde, ne pravi se mutava kad nisi nego otkopčaj košulju. Pa možda mu više nisi zanimljiva, šta misliš? Jako si seksi i intrigantna devojčica. Da li si zainteresovana za intrigantne seksi pričice? Plavi kit. Čedomire, debilo je ono mali! Hoćeš se odazvati kada te zove? Ovo je njegov računar. Prepun je dečije pornografije. Poljubac lepi. Šta ako on u prirodi uopšte nije takav kakvim se predstavlja? Da li su ti roditelji budni? Ako hoćeš da prekineš, ne dozvoljavaju ti. Koji video ćemo prvi da objavimo? Da ja negde plazira sa sisama. Kojim sisama? Ali jedna devojčica je silovana! Tu! Još malo i će da završi još ćelavio! Pogleda! Pogledaj, na svakoj fotki je sa nekom drugom. Idemo jedan uploadić. Čekaj, si ti njemu nešto slala? Morat ćeš pre toga da me zadiviš. Ne, molim vas! Mama! Čedo, molim vas! Ostavi me, ne, molim te, mama! Ja volim samo da se igram sa decom.